Mislim da je uloga dizajnera ili umetnika da bude medijator. To je moje lično mišljenje. Možda će protiv imati nešto drugo da kaže. Dakle, da bude neko ko će da mišljenje ljudi u nekoj mreži da pretoči u neku sliku. Ili može da iskoristi svoje znanje, koje ima, recimo, zanatsko znanje, koje, recimo, mi posjedujemo, nas dvojica, da grafičko, zanatsko znanje grafičara, da pomogne ljudima da se to pretoči u neki znak. U tom smislu, tvoje pitanje, kako smo mi to vizualizovali 10 godina i tako dalje, onako, prilično dugačko i ne mogu da setim sve tačno šta si mislio, ali bih volio samo da kažem da kad god radimo nekako, da nam je uvek važno da u tom radu da uključimo i druge, da ne budemo samo mi u tome. Kad smo upali smo 90. godina da kažem, eto, kako to je takozvanu angažovanu umetnost ili kako god se to nazivalo, zato što prosto čovjek kada živi u nekom društvu gde su tako velike razlike, govorit ću sad u svoje ime, dakle, 92. i 93. godine, kad su bile one velike čuvene sankcije, kada su plate bile 10 evra, neki naši prijatelji koji su bili dizajneri, radili Sači Sačiju, su imali 1.500 evra, pardon, maraka. 1.500 do 2.500 maraka i on se ja pitao kako to mi imamo 10, a oni 1.500, što je koliko 150 puta više. Neki su imali 2.500, 250 puta više. A svuda okolo bilbordi koji nam govore kao kupite ovo, ja sam samo pitao ko to kupuje. Kada ono ljudi ujutru čekaju, stalno bili neki redovi i takve stvari. I onda u takvim okolnostima ja mislim da je prosto neminuno da čovjek završi ako ima, što bi se reklo, 3 grama mozga ili da nekako dođe u situaciju da propitkuje kao šta ja tu radim, šta oni tu rade. I onda ću skoristiti, dakle, jednu rečenicu koju jedna naša prijateljica stalno govori, koja je dužnost umetnika ili dizajnera, to je da propitkuje realnost. Da stalno čovjek pita i one koji nešto, da kažem, radi, da se pita, a i one koji gleda. Mada ja ne verujem u tu podelu umetnik publika, jer mislim da svi mogu da budu umetnici i da stvaraju lepe stvari, pametne i političke. Tako da je nam je od početka bilo važno da u taj naš rad da se ne ističemo mi, pošto mi onako nismo od onih, što sam nedavno prošao tu rečenicu, udarnih umetničkih brigada, koji nešto sad jurimo po muzejima i takvim stvarima, nego nam je uvijek bilo važno da u taj svoj rad uključimo što više ljudi i da sa njima to podelimo i da zajednički dođemo do nekog izraza. I to je najviše možda došlo izražaja u radu sa ženama u crnom, u 90. godinama pa sve do danas, u radu sa ženskim veziljama, mi to zovemo kao nove kuvarice, taj rad koji traje od 2000. do danas, i u radu sa muzičkim kolektivima, horovima, Horkeškart i Sada Proba, koji takođe traje od 2000. do danas, i u inicijativi koju zovemo Pesničenje, tom poetskom festivalu koji je trajao od 2008. do danas. Dakle, svi radovi koji radimo su dugotrajni, mukotrpni i beskonačni. I u tom smislu nam je uvijek bila želja nekog, ne toliko sami da se ističemo, nego da otvorimo prostor za druge, da se tu pojavi neka mreža, da ljudi osete slobodnim, da izraze svoje mišljenje i svoj stav, i da mislim da nam je to bilo dosta važnije nego da se sami ističemo. U tom smislu bih pomenuo jedan plakat koji je neprimećen u našoj produkciji, koji je meni jako drag. Iz 1999. godine, kad smo pozvani bili prvi put da predstavimo svoj rad, neću da kažem umetnički, ovde baš na ovom istom mestu, i onda smo mislili šta sad predstavljamo, ono dosadne slajd prezentacije, pola ljudi će da izađe, pola će da spava. I onda smo mislili kao da napravimo neku kao predstavu, nešto sa pevanjem, gde smo pozvali jedan hor, ilegalno, nisu smeli da nastupe javno, nego smo ih pozvali da ilegalno otpevaju repertoar socijalističkih pesama i borbenih. I za tu priliku smo napravili plakat u štampariji s kojom smo tada radili, kojom i danas radimo. Ali kako smo napravili plakat? Tako što smo otišli i pitali radnike da nam urade plakat, kakav bi oni žele. Samo smo rekli koji su podaci, šta se dešava i tako dalje. I onda smo rekli kako vi mislite da bi to trebalo da izgleda.
I radnici su posložili plakat i to je stvarno onako, jako lepo, onako beli plakat, neka slova velika, neka mala, sitna, vrvi na sve strane belina, ne vidi se nekako, ali taj plakat je nekako jako drag, zato što je to u stvari možda ono najbolje. To, delegirali smo tu odgovornost za proizvodnju takozvanog grafičkog dela na radnike i to je meni jako drago.